Ispunilo se Božje obećanje. Hvala vam što ste došli. Uf, mama, baš mi žao Isusa što je morao da se rodi u štali gde žive životinje. Da, žalosno je, ali je tako moralo biti, jer nigde drugde nije imalo mesta za Isusa. Ali danas, Danilo, Isus tebe pita, da li ima mesto u tvome srcu? Nema mesta, nema, sva su zauzeta. Ste došli čak iz Nazareta. Josif i Marija kad to očuše, tužnim srcem na polje krenuše. Ognjenom štalica se osvrti jako, i u gruboj slami neko je zaplakao. U jaslama se Isus rodio, tamo gde su ljudi Isusu poklone dali. Davno je to bilo, pre mnogo leta, ali danas Isusu nigde nema mesta. Dragi brate, sestro, da li ti mesta imaš? Nemoj reći, nema mesta, nema, koga odbiješ, znaš šta ti se sprema, jer na sud će doći i tvrdu reč ti dajem, tada će Isus reći, ja te ne poznajem. Mama, idem da pozovem svoje prijatelje da zajedno sa njima proslavimo Isusov rođendan, jer to zaista zasluži. Thank you.
Казирович и рецитација кога сам био бебе. Елеонора Барјамович и хор казаће нам како је рођен Спас. Јасмина Вечировић пожелаће Исусу срећан рођен. Балетска група из Сад Махале показаће нам уз покрете колко је силан и велик наш Бог. Марио Јумеровић рећи ће нам шта је било на данашњем дану. Себастијан Тоскић и његово златно грло даће славу Богу. А Денис Сусковић рецитоваће рецитацију «Да ли знаш?». Рама Сановић ће нам опевати «Да је наш пастир Исус Христ». Андрија Саитовић и рецитација «Христос се роди». Велика група из Сад Махале одигаће покрете о Марији која је родила Исуса. Текенула бебица, текенула бебица ми дадих на джама, ме дирача ко груза и сеста фридин джама. Та не е нума свесно уовте зачарава, ја сајим и сенде да само хави нама, а и маса бебица ода вербуч ко джама. Ме дирача ми тате се олобеду на джама, а и са пориш у службе овдин джама. Војнава мала и ме дира и ме тате, а навиша војнава Исусе! Браво! Силам Боги
silan Bog i grad, nad nebom i zemljom vječna je ljubav njegova. On je silan Bog, naš Bog. On je silan Bog i grad, nad nebom i zemljom vječna je ljubav njegova. On je silan Bog, on je silan Bog. On je imam pa neka aplauste, neka finale, da li igra tu. Koga vadi veru male, no više se bi andre spasenje, a menđe andžeja spasi me, a menđe romatova, a da ne su le slavina, ale su na te proslavina, amen. Amen, bravo Mario. Thank you.
vas. Da li znate da je Isus spas? Da se odrekao plavog neba i na zemlju došao kao mala beba. Došao je na zemlju da spasi ljudski rod, kao što je Noe spasio u veliki brod. Isus Hrist je sada put, istina i život. On te večera zove u nebesko plavo more. Večeras ti ljubav nudi, za tvojim srcem žudi i kaže ti: dođi dete moje, sa mnom će ti biti najbolje. Bravo, bravo. Dječicu svoju teši, nek nas od sada ljubav vodi, mir Boži i Hristose!